E, dragi moji, dobar dan. Opet smo zajedno, naravno. Pozdrav svima. Trenutno smo na Brooklynu i ovo što vidite, sada je Prospect Park. Znači, jedan od najlepših parkova u Brooklynu, ako nije najlepši. Nije najveći, svakom slučaju. Znači, mnogo je manje od Central Parka, svakako. Mislim, to je, u principu, to je glupo i napominjati, jer je Central Park baš ogroman. I mada Prospect Park je drugi po veličini park u Brooklynu i sam sam bio iznenađen, iskreno. Ali je definitivno da je i Marine Park veći od njega, koji je dole na južnom Brooklynu. Možda ćemo imati prilike da da vidimo to ako budemo imali vremena. Ako ne, nema veze, zadovoljit ćemo se ovim što vidimo sada. Ovo je moj omiljeni park, svakako, u Njujorku. Znači, čak i Central Park mi nije toliko gotivan koliko ovaj Prospect, ali drugačije je malo u principu. Mislim, i ovde prolaze do nekle kola, mislim, ima vozila, ali nije toliko koliko je Central Park. Doduše, naravno, već sam napominjao da je Central Park da ako bi se zatvorio za saobraćaj, da bi bio potpuni kolaps, tako da jednostavno ima, razumem i to. Tako da, kao što vidite, pošto je danas nedelja, generalno vikendom Njujorčani vole da provode vreme napolju, to smo već rekli nekoliko puta. Evo, kao što vidite, to je to. Sad ćemo da vidimo. Nisam davno bio na Prospect Parku, iskreno, baš sam se želeo. Proćemo pored ovog lepog jezerceta, ovde. Sad ćete to da vidite. Ljudi su poprilično opušteni. Zašto mi se ne sviđa što imam baš dosta ćubreta. Ne znam da li se čistilo uopšte, ne znam šta se dešava. Obično nije ovako prljavo, generalno. Tako da... Evo, vidite koliko ljudi ima, baš dosta ljudi. To vrlo je sadržajno, znači imate svega i svačeg. Evo, momci voze skid, neko i peca, ne znam stvarno šta peca je ovde, ali dobro. Jezerce. Čemu sam govorio, nevjerovatno koliko je prljavo. Prosto veoma sam iznenađen. Zadnji put kad sam bio, stvarno nije bilo tako, mada često su ljudi i ovde dosta oslobodili. Da im je dosta ovih stega vezanih za ovaj virus i svega toga, ali svakako ne može se tako. No, idemo dalje. Evo jedan gospodin. Nosi majicu Death Row Recordsa. Ko je slušao hip-hop i rap, zna o čemu se radi. Ćemo dalje. Inače, vidite, uglavnom je afroameričko stanovništvo ovde, da tako kažem. Uglavnom su crni ljudi, što ovaj deo Brooklyna ima dosta ovih crnaca, tako da... I'm gonna go.
potpuno drugačiji način ove provoda u odnosu na ove, na ove recimo Central Park, gde ovo je dosta više, potpuno je drugo, ovaj, drugo stanovništvo je potpuno zastupljeno, tako da, ovaj. Zato je New York jedinstven, zaista, što imate u svakom delu grada je priča za sebe, znači svaki deo grada funkcioniše drugačije i to je stvarno sjajno, mislim, to je retko koji grad imate na ovoj planeti da je takav, tipu, mislim da i ne postoji definitivno. Socijalne distance, ne čini mi se baš da, ovaj, da se nešto to toliko poštuje, ali šta da radimo, kontrola je, teško je kontrolisati ljude, mislim da je potpuno i nemoguće faktički. Tako da, ovaj, što vidite, ljudi su dosta, dosta opušteni, vidite, dosta njih nema maske uopšte. Ovaj. Ali dobro, to vam je, to je deo New York, što se kaže. Svako za sebe. Evo, ovaj gospodin prodaje mango. Baš tu se pravi neke džuseve. Evo, došao bi ovde do ove kućice, ne znam koliko želim pogled odavde. Sve jako lepo izgleda. Tamo neko pravi roštilj, možemo da pogledamo šta se baca na grill. Tamo neko je uzetira. U principu je raznovesno. Ne znam koliko je ovde dozvoljeno roštiljanje. U ovim nekim parkovima to je izričito zabranjeno. Sad, pojma nemam. Svakako ne na svim zelenim površinama, ali kao što vidite ovde, ovaj, sad ćemo proći ovde. Ovi ljudi ovde roštiljaju. Nema, ovaj, nema neke naročite reakcije. Tako da. Dosta je živo, moram da priznam, nisam očekivao da je ovak će ovako biti živo. Ovo su Portorikanci. Oni vole da ističu to, ovaj. Oni i Dominikanci obožavaju da ističu, ovaj, to odakle su. Znači, svako od njih će morati da ima uvek neki kačket ili neku majicu sa, ne znam, zastavom Porto Riko, Dominikana i slično. Takve su jednostavno. Evo i ovde se nešto priprema. Kao što vidite ovde, ovaj, htio sam da pogledam, mislim, tamo neko igra badminton. Ajde da vidimo šta još ima. Evo, u principu, ovaj, vidite, ima ovaj, ima sveka i svačega u principu. Znači, nije samo ovaj, znači nije samo crno stanovništvo, imate ovde i, imate i belaca dosta, imate i indijaca, imate, ovaj, to je Brooklyn, jednostavno ovaj deo Brooklyna svakako da preovlađuje ovaj crno stanovništvo, ali ovaj, to je sve sada izmešano. Ranije je to bilo mnogo više, kažem, menjaju se krajevi, pogotovo Brooklyn se dosta menja. Tako da ovaj, znači, sve više belih ljudi dolazi da živi ovde. Kažem, naravno i drugih isto, ne mislim samo na belce, što je totalno nebitno. Ali kažem da je ranije od izrazito crnih krajeva, ovaj, postali su mešani, izmešani krajevi, to je vrlo lepo.
lepo je videti da ovaj suživot i tolerancija postoji. Gde ranije, recimo, to nije bilo prisutno, evo vidite. Badminton. Evo je ovdje neki roštilj. Idemo dalje. Ovo su već Španci. Ne znam tačno ovaj odakle. Možda i Meksikanci. Oni jako vole ovaj. Oni također vole ovaj roštiljanje, znači piknike. To se često može vidjeti ovdje u Njujorku. Ne samo u Njujorku, uopšte generalno u Americi. Ovaj, vikendom nićete često naći na travi kako nešto prave. Da li roštiljaju ili pripreme hranu pa dođu, sede, uživaju, piju malo, vole da popiju. Vole pivce, vole život. A, ko Srbi, laganica. Tako da, to mi je otprilike to. Ne bi mnogo ovaj dužio, videli ste ovaj Prospekt Park, delić atmosfere. Pa, polako, idemo dalje. Idemo dalje ka, ovaj, ka sljedećoj destinaciji. Danas je isto predivan dan, pa gledam da se ovaj, što više toga ovaj, snimi, da se što više toga prenese. Pa ovaj, ćemo se svakako videti uskoro. Uživajte i sve najbolje.